Sudija u ringu, Marija Ražnatović, takođe iz Srbije. A mi čekamo meč kategorije do 52 kg. U crvenom uglu Dragana Jovanović, bronzana na evropskom prvenstvu, takođe višestruka prvakinja naše zemlje. Rekli smo kategorija do 52 kg. Njena protivnica iz plavog ugla, Devika Gorpade, dolazi iz Indije. Evo je Gorpade. Imaćemo priliku danas da vidimo dosta takmičara iz Indije. Dragana Jovanović, bronzana na evropskom prvenstvu, višestruka prvakinja Srbije. Znači će, rekli smo, kao i svakom takmičaru ovaj turnir, da se što bolje pripremi za predstojeće svetsko prvenstvo u Španiji. Pa ovo je taj kontrolni turnir koji je veoma važan za tako veliko takmičenje. Sada one polako ulaze u tu takozvanu takmičarsku formu, pošto onaj deo fizički su odradili, tehničko-taktički. Sada idemo i taj borbena forma, odnosno takmičarska forma, gde će polako taj vrhunac, trebalo bi tako se planira, dođe baš kad je samo finale svetskog prvenstva ili finale bilo kojeg prvenstva. Lično mislim za Saru da ona ide tom linijom, pošto nije ovo sve što Sara može da pruži, govorim za malopređašnju borbu. Biće još bolje. Ali je svakako pružilo ovde našoj publici interesantan meč. Jako nadamo se da će Dragana tako nešto raditi. Dobra Indijka, dobro to radi, tu kontru, pa udara odmah desno. Malo više da koristi tako, da koristi Jovanovićka tu prednju ruku, prednju odmah desni preko i da se skloni u jednu ili drugu stranu. Da ne ide sa korakom nazad bez udarca. To smo malo pre videli u onoj demonstraciji škole boksa pre početka borbi. E, taj povlačenje pa udarac sa korakom i odmah desni preko, da. Sada odličan prednji direkt Jovanovićke i ne treba i borba izbliza. Na pola smo prve runde. Juče su bila prethodna ženska ovaj finala, ove dve najbolje, odnosno dve najbolje takmičarke su ostavili za ovaj naš direktan televizijski prenos. Sara Ćirković i Jovanović.
opomena za Indiku za spuštanje glave. Prednji direktor je taj dan. Ovo je bilo bespotrebno što je primila Jovanović kao ovaj prednji direkt. Sada još jedan prednji kroše. Mora se kretati malo više. Puštati prednju ruku i odmah desnu ili stranu. U jednu ili drugu stranu da se skloni od udarca. Brz prednji direkt ili prednji aperkat. Sve jedno i korak u stranu pa desni. I ta, da, taj. Malo je zakasnila. Samo da je pustila dva udarca koja bi pogodila, ovo bi donelo rundu. Sada vidim. Ja lično mislim da je bolja. Gotova je prva runda. Ali svakako dinamična borba, to ne možemo reći. Da. Dinamična borba. Da, ona ima dobru protivnicu. I ovde su bile četiri takmičarke. Inače, ovogodišnja masovnost je ogromna. Na turniru 48 devojaka i 141 muškarac, bokser. Indija inače došla sa 12. Svi smo već gledat ćemo ih ovdje, imaju muške konkurenciji. Da. Dosta njihovih takmičara. Mislim da su muškoj konkurenciji došli sa duplom dozom. Bukvalno. Pa tako oni proveravaju, recimo, te velike zemlje proveravaju, idu s turnira na turnir i tako se kale. Kaljenje je ne samo borba u ringu, nego i putovanje, i doživljaj, i promjena mesta, i promjena klimatskih uslova, mentaliteta, ljudi, svega. Da, sada prednje i tada je povezala dva odlična. Dobra kombinacija. Da. Dva direkta. Dragan Jovanović prošao je odlično ovih. Sada malo aktivnije, samo bez tog prvog prednjeg krošeja. Ostavi dosta prostora za Indiku da izada direkt kroz ruke. Mada ono ne čuje ništa, pa sada je Marija opominje. I to što čuje ne razume, mala šala normalno. Sada ovaj prednji direkt i desni odmah preko ruke. I brz prednji, brz, nema čekanja, tako je. Tako je, upravo to i radi. Da. Brz i odmah desni i promjena mesta. Tako je. Lepo, lepo je sabotira Jovanovićka. Sa gardom preko, tu sudija ne može da reaguje, ne pravi prekršaj. Guma. Ispala ovde guma za zube sada naše takmičarki. Odmah silovito kreće Dragan Jovanović. Dva direkta. Sad odmah treba da pusti prednji pa desni pa da opet pobegne bez tih krošeja koji nisu baš precizni što se tiče prednje krošeja, desni da. Sada je krenula desnim fintu, desni kroše pa je pustila desni direkt, pogodila. I
I ovi će biti još malo pa kraj runde. I sada jedna akcija, desni kraj. Kraj druge runde. Dosta izjednačena borba. Gledamo sjajnu borbu, stvarno. I Dragana Jovanović i indijska takmičarka pokazuju dosta. Gledamo jako dobru i zanimljivu borbu. Dosta promjena, dosta ritma. I lepog boksa. Treća runda. Treća odlučujuća runda. Plavi ugao. Pleši, pleši. Indika. Gledam šta će se desiti. Crveni ugao. Jovanović Dragana. Da, sada je primila. Ne treba da bude u tom uglu nikako. Brz prednji direkt. Sklanjanje u stranu. I odmah da iznenadi jer pade prednji direkt, prednji direkt stomak, prednji glava, a onda desni kroše, odnosno prednji pleksus, pa prednji glava i desni kroše sa korakom. Pleši, pleši, tako. Sačekati desnim, ne kroše, direkt. Teče drugi minut. Treće runde. Da, brza dva direkta, odmah. Zaustaviti prednjim direktom i dodati desni. Između ruku. Indika ima izvanredne navijače. Glasni su. Verni, mada je njih došlo dosta. Muška i ženska konkurencija. Mislim da je muškarac je bilo 26. Znači, je li 12? Da, da, da. Više nego duplo. Više nego devojaka, da. Sada dobar desni direkt. Ulazimo u posljednji minut borbe. Da se izvuče popeda, zada jedan, dva udarca da malo smogne snage. Da još malo popravi utisak. Sada je naletela na dva dobra direkta. Jovanovićka. Da, mora da podigne ruke, mora da kontrolira. Tako je, da, levi direkt, desni direkt, levi uppercut po kleksusu. Ima još desetak sekundi do kraja. Opet ide tim krušijom. Ne, bolje je taj levi direkt kroz ruke i odmah desni za njim. Dobro pogođena udarca Jovanovićke. I kraj borbe. Rasplamsalo se. Rasplamsalo se. Videli smo odličnu borbu, stvarno i jedne i druge takmičarke. Dosta dinamično. Nisu stale, bukvalno svih 9 minuta. Pa nisu bez ništa prebačene u ovu konkurenciju, da ne kažem mušku, ali dve najbolje idu tu. Tako je. Mislim, kod... Sjajno izdanje jedne i druge, vidit ćemo šta su rekli sudije. Da vidimo šta će sudije reći. Tako je.
Pobjeda za plavu takmičarku iz Indije, gde Vika Gor pade, odnosi ipak pobjedu ovde. Ali mi svakako moramo da čestitamo i našoj Dragani Jovanović na sjajnom nastupu. Bilo je fenomenalno. Rekli smo već sjajan nastup jedne i druge, ali eto, ipak je Indika odnela pobjedu. Svojačice, bronzane medalje, Tomiris Kazahstan i Lalitu Tajland, najzidovi. Prići će ringu sada i devojke iz Kazahstana i sa Tajlanda da dobiju bronzana odličija. Devojke poražene u polufinalu dobijaju bronzane medalje. Indika zlato, a naša Dragana Jovanović dobija srebro, svakako. Odliči, odliči. Još jednom je čestitamo, stvarno borila se izvrsno. Ali ipak teško je boriti se i protiv prvakinje Azije, tako da svakako sjajan nastup Dragan Ivanović. Mi smo ovim mečom zatvorili žensku konkurenciju, sada nas očekuje meč u najlakšoj muškoj kategoriji, tako? Da.